Predsednički, parlamentarni i beogradski izbori biće održani 3. ili 17. aprila naredne godine, a međustranački dijalog o izbornim uslovima ušao je u završnu fazu. Nacrtom predloga koji je stigao iz Evropskog parlamenta nisu zadovoljni ni vlast, ni opozicija. Zašto? To između ostalog pitamo poslanika Srpske napredne stranke Đorđa Dabića i aktivistu inicijative Ne davimo Beograd, Radomira Lazovića. Dobro jutro, dobrodošli. Hvala vam što ste moji gosti ovoga jutra. Dobro jutro, hvala vam pozivu. Evo najpre za vas pitanje. Dakle, kada ćete vi doneti odluku i od čega ona zavisi, da li ćete izaći na predstojeće izbore? Vidite, Milice, moram nešto da vam kažem. Ja sam bio krajnje... Marija, izvinjavam se, bio sam u kontaktu sa Milicom. Ja sam krajnje iznenađen što sam ovde. Ovo je prvi put da smo na ovoj televiziji. Ali ono što me još više šokiralo jeste činjenica da sam pozvan u program da o izbornim uslovima govorim sa čovekom koji je palicama prebijao ljude po Čajetini, koji je napadao penzionere od 70 godina. Samo se zaustavite sekund. Izvinite, ne mogu da se zaustavim. Daću vam, morat ćete. Nezgodnu situaciju. Vrlo mi je neprijatno da sedim ovde. Došao sam da sam bio u šoku. Kako došli ste? Zato što ste bili u šoku? Bukvalo sam bio u šoku. Zašto ste me pozvali sa batinašem SNS-a da sedim u istom studiju? A što ste došli? Kako, zašto sam došao? Bio sam šokiran činjenicom da ste vi spremni da me pozovete u studiju. Izvinite, vi pogledajte. Zašto ste došli? Došao sam da prokažem opravo ovakvu situaciju. Dobro, nemojte da se šokirate. Vidite, da vam kažem. Ja hoću da kažem da... Ajde, završite što ste krenuli da pričate. Ja ću palicom napadao ljude. To su brutalne laži, neće, to je na sudu dokazano. Danas ovde sedi u delu. Samo moramo da... Hoćete li da mi date reč ili ćemo da pustimo... Došao je put od toga da po Čajetini prebija ljude. Do toga do danas zarađuje 2000 evra najmanje. A dobro, tako se gađate ciframa. Ajde da vidimo vi kako... Ajmo polako. Na šta to liči da vi mene pozovete? Ne. Sada ćete da vidite. Ja sedim ovde sa nekom. Gospodja Marija, tražim ovde. Koji batina ljude počeo. Samo sekund. To su laži koje su na sudu dokumentovane da su neistinite. A sada hoću ovde da kažem ko sedi sa moje leve strane. Evo, građani Srbije treba da vide. Sedi čovek koji direktno predstavlja strane agenture. Ovo je čovek koji predstavlja strane agenture. Odmah izađi napolje. Da ti kažem jednu stvar. Vi, gospodine Lazoviću, ste pripadnik strane agenture u našoj državi. Ovde imam podatke da se ovaj čovek finansira, direktno iz stranih ambasada. Treba da prekinete program. Ovaj čovek ovde, imamo napismeno, 200.000 evra uzima. 200.000 evra uzima godišnje ovaj čovek od stranih ambasada da radi protiv svoje države. Ovaj čovek ovde koji sedi sa moje leve strane, crno na belo, građani Srbije to treba da znaju. 200.000 evra prima od stranih ambasada da radi protiv svoje države. Doveli ste mi stranog plaćenika u emisiju da priča ovde o izbornim uslovima. Ako ste već, da vam kažem, gospodine, vi ste strani plaćenik, to jeste težak izraz, ali vi ste čovek koji se bori protiv svoje države. Da pokažemo građanima Srbije. Ovo su donacije koje oni su naveli da su legalno prijavljene. Sve ostalo, a to su njihove 4 organizacije, to ću da navedem da građani Srbije znaju, morate da znate. Samo molim vas da kažemo jednu stvar. Ne davimo Beograd, ukupno prima 2000 evra donacija, to su vam legalne donacije. Pazite ovo, pravo na grad, Institut za urbane politike i kreativ lab je organizacija koju predvodi ovaj ovde čovek koji zastupa strane agenture, koji prima godišnje 200.000 evra da govori ovo što govori, da destabilizuje našu državu. Ovo je čovek koji sedi sa moje leve strane. Hoćete li da nam odgovorite od koga ste primili i zašto primate, recimo, zašto vas finansira Norveška ambasada sa 4,5 miliona? Zašto vas finansira Rockefeller fondacija sa 45.000 evra nekoliko puta godišnje? Gospodine, objasnite nam zašto vi 200.000 evra godišnje uzimate od stranih ambasada, zato se zalažete da dođete na vlast da biste opet mogli da pljačkate građane ove države. Gospodine, vi nama prisluškujete telefone. Ja vam kažem, ne prisluškujete telefone, mi imamo podatke. Ako imate nešto što je problem, vi ste strana agentura, gospodine. Ako imate nešto što je problem, možete da nas uhapsite 6 godina pričate. Naravno da će da je bude predmet istrage kako se to vi finansirate.
evo, ja vas pred... Kako vas nije samo da dođete na televiziju? Evo da vam objasnim. Ajde, recite kako se... Ajde vam kažem. Ja vama ne moram ništa da objašnjam, jer da vi imate nešto, vi biste nas lepo uhapsili. Izvolite, 6 godina pričate o tome kako nas plaćaju, neke strane. Ne, nije to krivično delo. Ja vas pitam za koji interes vi radite. Ni 30 godina nemate. 5 firmi imate. Lokacijama, ekskluzivnim po Beogradu, imate restorane. Čekajte, bre, završili ste. Nemojte da izvišati da pričate gluposti. 50.000 građana ode uz ove zemlje. Direktno iz stranih ambasada. I vi nama pričate ovde da vi radite za interese građana Beograda i Srbije. Vi ste direktno pripadnik strane agenture, radite za njihove interese. Tako imamo dokumentovano to. Jesu vas to naučili u školici? To je ono što je crno na belo, gospodine Lazović. Ja znam da vi niste završili fakultet, bilo vam je teško, je li tako? Krenuli ste studirati 2 fakulteta, niste završili ni jedan od njih i došli ste ovde da izmišljate i pričate gluposti građanima Srbije. Morate da znate da vi imamo crno na belo. Primate bre pare iz stranih ambasada, radite za svoje države. Ponašate se tako kako se ponašate. Nemate nikakvo pravo da govorite građanima Srbije o poštenju. Vi ste prijavili 2000 evra donacija, primate 200.000 evra. Jeste vi završili sa tim? Naravno da jesam završio, ali ima tu nešto posla za tužilaštvo i za policiju. Naravno da ima. I kako dosta posla. Ja bih vrlo rado voleo da govorim. Treba da se zna ko u ovoj državi radi za građane Srbije. A to je Aleksandar Vučić, to je politika predsednika države koja se bori za ove građane. Kako se na sve te projekte koje ste vi uzeli pare. Kako to mi ne uzeli smo ni jedan dinar na projekte, a izgradili smo pola Srbije. Kako to da objasnim? Evo sad ću da vam objasnim. A vi na projekte, napred, vreme vam teče, pravite, samo ja da vam kažem, vreme vam teče, vi ste izabrali da vam ja nisam potrebna, da nećete da odgovarate na pitanja zbog kojih sam vas pozvala. Izabrali ste da tako razgovarate, ja vam dajem vreme, neću se mešati uopšte, izvolite. Pozvali ste me ovde, vrlo mi je neprijatno sedim sa čovekom koji razbija glave po čajetini, koji napada penzionere od 70 godina, zato što neće da prime pakete Srpske napredne stranke. Pa na što to liči? Pa objasnite nam odakle primate novac. Da li je ljudima interesantno da čuje ja ne moram šta vama da vi izmišljali po vašim medijima? Vi morate meni da objasnite kako je to moguće. Objasnite kako čovječe, imam ovde direktno podatke. Imam, pa ne primam ja nikakve pare, vi primate pare. Evo ovde crno na belo, 200.000 evra. Objasnite mi odakle vam 200.000 evra. Odakle vam 200.000 evra godišnje? Zašto vas finansiraju Rockefeller? Zašto vas finansiraju Soros? Pa evo imam da vam kažem tačan datum kad ste dobijali razne uplate, ali treba da vam čitam. Od norveške ambasade, ne, od švajcarske ambasade. To što se spremi, to su sve laži koje su sve jedno. To su podaci sa APN-a, vi ste bili toliko neuki da niste znali ni da procenite. Napravili ste priču kako vi ne primate ništa, sa Ne davimo Beograd imate 2000 evra, a sa ove 4 organizacije koje vi vodite, primate 200.000 evra stranih donacija. Vi nama pričate kako to, znate, to nije bitno za građane Srbije, nego je bitno kako vi izmišljate gluposti, kako neko nekoga tukao, što ti ja znam. Objasnite vi odakle i za koji interes radite. Pazite, morate da radite za nečije interese da biste ovolike pare primali. Niko ne daje pare za džabe. Vi očigledno radite za strane agenture i vi ste klasičan eksponent strane agenture u našoj političkoj sceni. Vi niste politička partija. Vaš predsednik je rekao da smo mi primili 40 miliona evra. Pa je rekao da smo primili 4 miliona evra. Pa 50 miliona evra. Pa da, primili ste mnogo novca. Ajde, pogrešili ste. Sramotite svog predsednika. Sve dobijate novac. Sramotite svog predsednika. Imamo crno na belo napismeno. 200.000 evra vas godišnje finansiraju što Rockefelleri, što strane ambasade. Olof Palme, zbog toga vas je napustila Iva Čikić. Zašto o tome ne govori? Zašto ne govorite o finansijskim overdacima? Evo, to ćemo preskočiti. Kako se zove? Iva Čukić je naša najbliža saradnica i prijateljica s kojom radimo. Zašto vas je napustila? Da, imamo podatke o tome. Zašto vas je napustila? Ajmo samo da razmislimo o ovome. Pogledajte broj. A vi stvarno zamišljate da ovako treba da izgleda ovo? U kojima... 40! Pa gospodine, šta vi znate? Ovo treba da vi pričate šta god hoćete. 40 grupa ste zauzeli skupštinskih u kojima... Pa vi ništa šta vi znate o Botsvani? Šta znate o Centralnoafričkoj republici? Šta znate o Grenadi, Gvineji, Bisao, Jamajci, Južnom Sudanu, Kamerunu, Kirgistanu, Kongu, Laosu, Liberiji, Nauru? Nauru, znate? Znate nešto o Nauru? A znate na što meni ovo liči? Meni ovo liči na zemlje u kojima Siniša Mali ima svoje... Nema svoje tajne račune, to mi liči, druže. Pa vi imate tajne račune i pričate mi o tajne račune. Ovo je zaista, verujte, skandalozno da čovjek koji je direktno plaćen iz inostranstva da radi protiv svoje države, govori ovdje ovakve stvari, a imamo crno na belo. Prebili Radetar Stanovića. Vi ste bre, vi ste palicom u sred Čajetine, na javnom prostoru, prebili Radetar Stanovića. I došli ste ovdje da pričate o izbornim uslovima. Pa koji
izbornim uslovima? Neću uopšte sa vama da polemišem. Vi ste strani plaćeni. Mi pričamo, bre, da ne treba prebijate ljude. Vi se bre bavite finansijskim kriminalom. Jel tome treba pričam? Da ne treba prebijate ljude po ulici. I vi ste došli nama da pričate izbornim uslovima. Pa daj bre, našto ste vi mene ovde pozvali da sedim s ovim čovjekom ovde? Nemate 1% podrške. Pa sramotite vi mene ovime, nego građane Srbije. Vi sramotite sebe, osnovno da kažem. Budući da ste izabrali da ovako razgovarati u ovom programu, meni koga ću ja da pozovem. Izvinjavam se, molim vas, izađite iz studija. Izađite iz studija. Hoćete vi da me izbacite? Vi ste batinaš, najobičniji nasilnik i batinaš koji razmišlja. Kako ja sam slabiji od vas, gospodine. Kako mogu ja? Pogledajte na YouTube-u kako izgleda, kako se odnosi ljudi u facu. Kako zavodi red po čajti. Radite bre za strane agenture i ovde nam glumite neko poštenje. Samo ste to uspeli da naučite, gospodine. To je sve što sam vas učio na akademiji. Znači, nećete više, ni jedan korak vam se neće upojiti. Jedan obični došli ste do kraja. Što ste preteli, preteli ste. Što ste napadali ljude, napadali ste. Više ni korak nećete pričati. Građani Srbije veruju Aleksandru Vučiću. Građani Srbije, koji ucenjeni ljudi. Građani Srbije veruju političkog predsjednika Aleksandra Vučića koji se bori za ovu državu dok vi se samo bavite malverzacijama i parama. Jeste to naučili, tu školicu sam naučili. Tu su podaci, nikakva nama školica ne treba. Vama treba školica s obzirom da niste završili fakultet. Ovo je najbolji kadar SNS-a. Vama treba školica, druže, završite fakultet pa onda se ponašaj. Gde vam je batina? Gde vam je palica? Gde vam je palica? Donovi Pavlova. Završite fakultet. Jeste poneli palicu? Pa da razgovaramo. Znate, ajde da razgovaramo o drugim palicama, o flagijama koje držite po centralnim gradskim lokacijama. Zatim ste odustali sa oba fakulteta. I vi dolazite na poziciju da nama nešto spočitavate što se tiče znanja, što se tiče bilo čega. Ja kažem, mi sprovodimo politiku predsjednika Aleksandra Vučića koja je izgradila Srbiju, koja je ove godine počinjemo da radimo 1000 novih kilometara autoputeva, počinjemo da radimo na sve strane, u svakom mjestu zajednici imate investicije sa državnog nivoa, ne postoji ni jedna mjesna zajednica, ne postoji ni jedno selo, ni jedan zaseok gdje nije država Srbija uložila novac. Jesu to one mjesne zajednice da ucenjujete ljude da moraju da glasaju za SNS-ovce? Direktno instruisani sa strane da govore protiv svoje države, da ruše mir u ovoj državi, da pokušavaju da izazovu nestabilnost. Šta je ovo drugo? Kako o miru govori osoba koja palicom razbija glave ljudima? Gospodine, mogu li s vama? Mi smo došli govorimo o izbornim uslovima. Šta se ovdje dešava? Čovjek počinje da viče, počinje da pravi skandal u studiju. Zašto? Želeći da napravi od toga, da napravi eto eventualno neki politički trik koji će njima donese glasove. Oni glasove nisu dobili, to moramo da znamo. Glasove su izlazili su na izbore i 2012. i 14. 17. 18. nisu dobili ni 1% podrške. To prosto nije tačno. Mi smo 2018. izašli na gradske izbore, ne predstavlja nikoga. Vi predstavljate sebe i Dobricu Veselinovića sa kojim zajedno uzimate novac. Ovaj o kome govorim, 200.000 evra. 200.000 evra. Kako se pokazujete ili kako namešate šeme? Nemate ni 30 godina, imate lanac restorana po Beogradu. 2016. ste završili od stranih ambasada. 2017. uspevate da napravite firmu i da otvorite lanac restorana. Pa ko su te fondacije? Pa počnete da radite nešto, pa ćete naučiti kako se radi. Pa počnete da radite nešto, a ne samo da mene bi odmah uhapsili. Prisluškujete nam telefon. Prate vas vaši ljudi. Da radite, pa ćete prate nas. Pa kako? Ko vi da počete da radite? Pa kako ste zaradili lanac restorana po Beogradu, gospodine? A ne da vas slikaju drugi dan. A barem, molim vas. Mogu da vas zamolim nešto. Kad ste već tako mladi i uspešni, ugradite barem klima uređaj tim ljudima tamo da rade u nekom konkretnom mestu. Zato ovi ljudi nemaju ni 1% podrške. To što je narkoman jedan obični koji krade par od stranaca. Ovo je nekome možda smešno. Druže, glave si razbio prije. Ovo je nekome možda smešno, meni je tužno. Ja sam ovdje pozvala predstavnike vlasti, predstavnike opozicije, kao što to uvek činim. Dakle, kao što to uvek činim, i u ovom studiju su bili i predstavnici vlasti i opozicije, uvek dolaze. Naši gledaoci to dobro znaju. Ja ne moram ovdje da vam govorim ko je sve bio u ovom programu i razgovarao mnogo pristojnije nego što su moja današnja dva gosta razgovarala. Dakle, ja nisam željela da se mešam, da glumim, da vaspitavam bilo koga. Dakle, to nije moj posao. Moj posao je da postavim pitanje, da moji gledaoci čuju kakvi su stavovi o važnim i državnim pitanjima i o izbornim uslovima također, o izborima koji slede. Videli ste kako je to izgledalo. Ja sada prekidam ovaj razgovor. Razmišljala sam u jednom trenutku možda da izađem, da ostavim gospodu da se oni ispričaju, ali ovo je moj studio, ja iz njega ne želim da izlazim, a vas pozivam da ostanete sa nama. Videli ste šta ste videli. Vi ćete odlučiti, izbori su u aprilu. Hvala vam. Idemo, nećemo headove, idemo odmah na pauzu i posle toga nastavljamo našu emisiju.